Hvala, dobar dan. Dobrodošli na konferenciju za štampu na kojoj bih hteo da se bavim temom vešanja. Prvo da kažem da apsolutno podržavam izjavu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića datoj televiziji Happy kada je gostovao kod Milomira Marića, kada je rekao da ukoliko bi on imao firmu koja je za vreme njegove vlasti mu omogućila da ostvari prihod od 3 miliona evra, da bi ga trebalo obesiti. I ja pozdravljam jednu takvu izjavu, to je inače i kopija moje izjave koja je dan ranije bila objavljena na YouTube kanalu Srpskog kolektiva, gde sam ja rekao da ukoliko ikad izdam Srbiju ili ukradem od Srbije, da me treba obesiti. I s obzirom da je Vučić ponovio na neki način moje reči, ja kao odgovoran političar želim da pohvalim predsednika Republike i da kažem da ga podržavam u toj izjavi, da smo eto sada nas dvojica jedini političari za sada koji smo izašli sa takvim izjavama i pomenuli vešanje u političkom životu. E sad, pošto sam ja prvi autor izjave o vešanju, želeo bih da ga ovom prilikom i upitam da pojasni neke stvari. Najpre, hteo bih da ga pitam zašto baš cifra od 3 miliona. Da li to znači da je dozvoljeno ukrasti do 3 miliona, a preko 3 miliona se neće tolerisati? Kako je, znači, izabrao baš tu cifru od 3 miliona? Drugo pitanje je kada će konačno početi onda da primenjuje odgovorno za sve one koji su ukrali preko 3 miliona od naroda i od države i da li će se to odnositi na sve, bez obzira da li su i dalje u politici ili su napustili politiku, da li su u vlasti ili su u opoziciji. I ključna stvar jeste zašto je zaboravio da pomene izdaju. Da li će se izdaja takođe kažnjavati vešanjem ili će za izdaju možda biti abolicija, odnosno da za izdaju ne treba niko da odgovara, nego da se treba dići spomenik, jel te, onima koji izdaju nacionalne i državne interese u svakoj ulici. To je ostalo nedorečeno, pa bih voleo da, s obzirom već da je kopirao moju izjavu, da tu i pojasni i da se odredi prema pitanju izdaje. Takođe bih hteo da poručim i poslanicima vladajuće većine koji su juče u Narodnoj skupštini na zasedanju u par navrata pomenuli moju izjavu koja se ticala vešanja, da ja ne znam zašto se obraćaju meni, zašto to ne vide sa predsednikom svoje stranke Aleksandrom Vučićem, koji je takođe poput mene koristio vešanje kao kaznu za sve one koji na nečasan način obavljaju svoju funkciju. Ja ostajem pri svim svojim izdajama koje sam dao do sada i zaista smatram da ono što je urađeno ovome narodu u poslednjih par decenija, znači od 90-ih pa od 2000-te do danas, jer isti sistem je na vlasti od 2000-te do danas, se može podvesti pod razmere genocida nad srpskim narodom i zaista neverovatno i nezamislivo je da niko nije odgovarao. A ja bih povoleo da vidim koja je kazna za sve ono što smo mi proživeli i preživeli kao narod. Znači, ja se nadam da Aleksandar Vučić će biti dovoljno ozbiljan, da ostane iza tvoje izjave i da ta izjava neće završiti samo na rečima. Ako ima nekih pitanja, tu sam. Ako ne, hvala vam.